Ako neko trenutno dominira kantorom, to jeste ovaj mladi čovek. Znate već o kome pričam, to je naš brat Monesi i danas gledamo njegovu dominaciju u Counter-Strike 2. Po mom nekom skromnom mišljenju, ja mislim da je on igrač koji se najviše adaptirao na Counter-Strike 2, ali ovi klipovi će nam dodatno dokazati zašto je trenutno The GOAT u CS 2. Vi naravno, ukoliko ste novi, obavezno se subscribeujte i lajkujte ovaj video. Pokušavam da dođem do 30.000 subscribera, tako da svaki vaš subscribe znači. A možda i uskoro pravim sabaton gdje će svaki vaš subscribe da doda po čak 5 minuta na mom streamu, što znači da mogu da budem live i do 10-15 dana, a subscribe je totalno free, tako da možete da me upropastite skroz. Ukoliko želite to da vidite, obavezno se subscribeujte, ajde da dođemo do nekih 400 lajkova, bilo bi idealno na ovaj video. Također i na mom Instagram kanalu trenutno imate giveaway, nož od 200 eura, pa ukoliko želite da se obrabate, da okušate sreću, remadonja.st na Instagramu i možete da vidite slikicu tamo i vidit ćete ovaj korak je kako i šta da se priključite giveaway. A ja da ne bih previše više smarao, previše više. Možemo da pokrenemo video da vidimo kako ih on to lomi, jel sve je namešteno kako treba. Stavit ćemo da ne bude auto i to je to. Da vidimo. Sviđa mi se nišan, opa, uff. Moli si, jao. Jel to ubio i ovog? I naravno da jeste, i koji flik, druže! Čekaj, ovog nije ubio, a? Nije. Bože, kakav... kakav otac! Šta je izbagovalo ovde? Dobro, niko. A, malo unlucky. Ali da vidimo. Molim si, ovo je čak na turniru, nije fejsi. Brote, kako je ovako brz? Kako je ovako brz, šta se dešava? Da vidimo. Ajde, smoke. Uff! Koje čišćenje, koje čišćenje, prebrz je, iskreno, predobro mu leži CS 2 trenutno, predobro mu leži. Vidimo, ovo je nešto s njegovog streama. Uff, aaa! Brate, kako? Kako? Opet turnir, G2. Vertigo, najgora mapa na svetu, ali da vidimo. Dolazimo jedan igrač, dinge bato, gde si pošao, još jedan dinge bato. Hattrick pada, pada config, šta im radi mali Monesi. Da vidimo da li će da ubije i ovog, malo problema, ali nije mogao da nađe Alexa. Svakako, ovaj nip se raspao, ne znam koliko možemo da cenimo ovaj play, ali šalim na stranu, stvarno je predobro s ovim AWP-om. Znači kako, kako lokuje na igrača ovim AWP-om, pa čak izbegava flasha. Vidite kako okreće nišan, jel te, da gleda u pod, da se okreće od nekog flasha i to predobar je, stvarno je predobar. Neverovatno šta im radi. Opet sa njegovog streama, te strana, vidimo, jedan lagani frag za njega. Čeka još, ima ovde smoke, može da izađe 1 na 3, 1 na 2, dobar frag. Uff, još jedan dobar frag, možda je čuo igrača u smoke. Ima AWP, okreće se i lagani 11-1 na kaotu. Šta im uradi? 20 prema 6 na 11-1. To je ono o čemu pričamo, to je ono o čemu pričamo. Opa, opet turnir, opet blast. Vidimo. Jedan lagani, vidio još jednog. Ali će baciti molotov, pametno. Pametno, već je uzeo frag, nema potrebe da ide dalje. Ali izgubili su rampu. Izgubili su rampu, ovo nije baš najidealnije. Doduše, on je već u ofisu sa AWP-om, tačno zna šta radi, evo ga, lagani, ovo protiv Faze-a. Uff, predobar je, mislim, šta da vam kažem. Znam da sam reagovao već bio na one play-eve u CSGO, ali CS 2 mu neverovatno dobro leži. Neverovatno, jedva čekam da ga kastujem na Majoru, jedva čekam. Nadam se da ćemo i na Majoru da imamo neke bolesne play-eve, da malo iskoristimo ovaj svoj seksi glas, znaš. Da vidimo, još jednom, predobro, ne znam šta drugo da kažem, osim da je životinja. Životinja je toliko godina ispred sebe, kantera ima. Toliko godina, možda će još jednu verziju kantera da igra. Ovo je dobro staro, nevjerovatno ovako je brz, zato ja nikad ne mogu da koristim AWP, ja nisam ovako brz. A imam 30 godina i to je isto. Sometimes! Nećemo da gledamo sometimes, nego, znate šta već.
ubacit ćemo našu reklamu. Da li ste razmišljali o tome da prodate svoje skinove, a da to nije preko Steama? Ukoliko jeste, imam pravo rešenje za vas. Sell Your Skins je najbolji sajt ukoliko želite da prodate svoje skinove. Imaju dosta načina za isplate, kao što vidite i ovde, PayPal, banka, Skrill, Visa, kripto, sve što vam treba. Ulazite na sajt prosto i jednostavno, sign in with Steam. Kada uđete na sajt, dobit ćete cene za svoje skinove koje možete da prodate instant. Veoma dobra strana ovog sajta je da što više prodajete skinova, to imate više bonusa. A takođe, uz pomoću linka u opisu ili ovde bonus kod, ukucate Rema i klemujete, dobijate još 5% bonusa. Sve to brzo i jednostavno. Kliknite na link u opis ovog klipa, meni poprilično znači. Prodajte svoje skinove ukoliko želite, a mi da se vratimo na video. E sada kad smo i to rešili, vraćamo se da vidimo šta može Monesi da radi. Monesi. Ide. AWP-om da pikuje. Uff. Dovoljno mu je bio da vidi prst na nozi, jao, sine Mitre, šta im radiš, sine Monesi. Ma nevjerovatno, brate, lik igra AWP-om kao da ima bazuku, šta? Kako ovo nije ace, Nikola, uf, lagani. Dva lagana fraga za Nikolu, flash, podrška. I dalje se prepucava, šta je ovo? Uspio je da ubije dvojicu, ali tu je gospodin Monesi, ne da se, lomi. Ovo isto onim meč, verovatno, 4-3 ovde bilo, onda je bilo 6-3, verovatno iz iste mape, 100% iz iste mape. Ali da vidimo još jednom dinge, uff, ovaj kao, gde si pošao po AWP, druže? Nema AWP-a, može on i AWP-om da ih lomi kad su oni pištolji, kad mu daju ovakvu priliku, opet sa streama, da vidimo. Monesi stream, 15-14, lagano, trak, uff, kako je bre, dobar, brate. I što dožem biti, trak, akurata, pacane? Smog da i zaspim, stavi. Dobro. Uff, lagano, za pobedu. Tiho. Za pobedu. Bam! Dingeba to! GG lagani! Bravo, doktore. Opa. Opet streama Nubis malo. Promenili smo mapu. A zna on koga da čeka. Zna gde da gleda. Nemaju šanse. Da vidimo nade. Pik. Imao je priliku. Retko kad maši ovako. Ali nastavlja da ih lomi. Još jedan frag i... Vidimo ovde. Video... Šta? Ali kako je moguće da on ovako brzo reaguje? Mislim, okej, profesionalac je, ima koliko 17-18 godina, ali ovako. Gledaj kako overava. Ovo je prelepo overavanje bilo od njega sa crvene da vidi bita gore na silosu. Entry i odmah se izvučeš nazad. Lagan si. Ovde nade bačen, Hunter doveri i Squeaky. Da vidimo gde će da se pomeri Monesi, baš me zanima sa AWP-om. On je već na rampi, druže. On je već na rampi, čak i video igrača kako se pomera. Ovo je lagana runda za G2. Ajde da vidimo. Monesi i dalje tu izgleda su i možda oni njega vidjeli. Mada ne deluje barem tako, jao, collateral, najlaganiji collateral, ma još jednom i daj vred. 4 fraga za njega u ovoj rundi. Očitaj mi oče naš koji si na nebesima i to je to. 4 fraga, može sam. Mogu sve sam, braćo, samo mi dajte AWP, nikakav problem nije. Eto. Mislim, ovde pokazuje zašto može sam, jel te? Just like that. Tamo, prelepo. Kako ovaj napadač igra ovu igricu, stvarno je prelepo. Opa. Zus. O! Šta im radi, vrat? Iz prozora iskočio sa Zusom. Iz prozora sa Zusom iskoče. Mislim, već ih dobiju 6-0, ali to je ono samopouzdanje koje voliš da vidiš od igrača. Zato ih je lomi toliko, ima ogromno samopouzdanje. Evo, gledaj ovaj, on je čak i pokušao... ...ovde da... ...čak i pokušao da ga ubije no-scope-om kroz zid. Opa, sa turnira protiv Sprouta.
Duše 14-13, jo, slime. Slime, Sprout. Bravo bre Hunteru, bravo bre Nikola. Ali, tu ulegao sam slime. Ovde i dalje ima da kaže nešto, ali ne zna koga čeka s druge strane tamo sa platforme. Ne zna koga čeka. Smog bačen. On je izašao ovde, malo wild spray, malo su se zaglavili ovde, ali dobro. Nade bačen, dobro, Nexa pada, Hunter u problemu, Monesi ga pokriva, ali sve je na gospodina Monesija. Da vidimo samo 15 HP-a, može on to! Može on to! Lagano, lagano, šta da vam kažem. Pokazao se šta zna i kako može da ih lomi ovde. Pa, AWP opet kao overpassu, short. Uff. Veoma lep shot, malo se vidi mutno, ali dobro, jao, mislio sam da će ovo da pogodi. Ovo je protiv Donka! Ovo je protiv Donk 666! Lomi! Ovde, ovo je verovatno pre nego da Donk da osvoji Katovica, jao? Možda nije, možda vi pratite streamove pa znate. Ali, veoma brz, veoma lepo. Veoma lepo. Uf, kakvo pokrivanje svog saigrača. Produše, još jedan lik tu, ovo isti gleda isti meč. Folija, Sifo, malo pre je bio ovaj... Možda je ovo sa Donkom opet. Ajmo, fast, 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 kaže KA, drži nož. Spreman je da budu povučeni. Pustio je svog da istrči, da bi on pikovo dole kon. Dobar play. Da ovaj pomisli da oni trče KA. Međutim, nema niko kao što vidimo. Sprema se smog za banku. Flashevi, također spremni. Opa, jedan. Drugi flash. Trebalo bi da uđu na ovaj sajt, imaju 3 na 2. 3 na 2, čeka CT. Ali okreće se leđa da gleda, da vidimo da li će da dođe neko iz konektora možda da ga pikuje. Jedan igrač je bio tamo, ne znam da li su ga ubili, nisam ispratio celu situaciju. Ali i dalje čeka, vrti se. VLX-c. Zvuk. Čuo je igrač iza sebe. Lagani frag za njega. I samo da se krije. Samo da se krije. Nemoguće da ovo posljednji play. Hoću još da gledam. Hoću još da gledam. Da, ovo je protiv Donka. Gde će Donk na The Baby Goat? The Baby Goat! Nije za džabe Lightning Fest. Preuzet će on tu titulu od KNES-a, 100%. Vi ukoliko želite da vidite možda par dva Monesijevih play-eva, obavezno lajkujte ovaj stream na 400 lajkova, snimam opet da gledamo još njegove lude poteze u CS dvojice. Vi kao što znate, nastavite da gledate da moje nastavite, da deathmatch sami nastavite, da probajte, mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!